Pretpostavljam da je to činjenica da su one po prvi put videle neposredan efekt svoje prijave. Dakle, pre zakona, kada one pozovu policijsku stanicu i prijave nasilje, dođe patrola, upozori nasilnika, ode i ništa. Nasilje se ponovi, dođe patrola, upozori nasilnika, ode i tako puno puta. Sad su po prvi put videle zapravo da kada dođe policijska patrola, pozove nadležnog policijskog službenika, koji onda pozove učinioce nasilja u policijsku stanicu, gde on tamo bude zadržan 8 sati, da bi nadležni policijski službenik, koji je specijalizovan za ovu problematiku, dakle posebno obučen, uzeo izjave od učinioca nasilja, izjave od žrtve nasilja, izvršio obaveznu bezbednosnu procenu rizika, prikupio druge podatke, pregledao policijsku evidenciju i u tih 8 sati doneo odluku o tome da li se izriče naređenje, odnosno ta hitna mera. Ako bismo, dakle, sagledavali to kroz broj prijava koji je stalno rastao, i sada je recimo između 2500 i 3000 prijava nasilja u porodici na mesečnom nivou. Dakle, broj bi nam govorio da su se žrtve ohrabrile da prijavljuju nasilje. I to je pozitivno. Ako bismo sagledavali preko broja izrečenih hitnih mera, mi bismo rekli i to je pozitivno. Jer mi nikada do sada nismo imali tako efikasnu meru zaštite neposredne, sada i ovde, i automatske, tako da zapravo nekako daje žrtvi poruku da je ona bar neposredno zaštićena. Ako bismo gledali da li se povećalo krivičnih prijava, nije. Da li se povećala efikasnost krivičnih postupaka, nije. Oni su i dalje dugi, spori, prilično pritiskaju žrtve da učestvuju u postupku, iako ona ne mora da se pridruži krivičnom gonjenju, i kazne su nesrazmerne učinjenim delima. Ono što vidimo i što se često pojavljuje u medijima, to je da ovaj zakon, Zakon o sprečavanju nasilja u porodici, ne može da smanji ili ne može da utiče na smanjenje broja ubistava žena, pokušaja ubistava i teškog povređivanja. Kada pričamo o sigurnim kućama, one nisu dobro geografski raspoređene, mnoge od njih nemaju dovoljnu bezbednostnu zaštitu, što je veliki problem za sigurne kuće. Mnoge od njih nemaju uslove za različite ženske egzistencije. Dakle, nemaju uslove za žene sa invaliditetom, ne mogu da prime majku i bebu, ne mogu da prime dečake koji imaju 10, 12 ili 14 godina, jer nemaju uslova za smeštaj i za boravak dece različitog uzrasta, ne mogu da prime decu sa invaliditetom ili sa hroničnim bolestima, ne mogu da prime žene koje imaju izvesne psihijatrijske probleme, teškoće, dakle, one ne mogu da prime, nemaju kapacitete, ali te žrtve takođe postoje i negde moraju da budu smeštene, tako da je to najozbiljniji problem, dakle stvarno ako izuzmemo samo ovo pitanje najgoreg nasilja, teško povređivanje i ubistva.